Ove godine, usled padavina i nepovoljnih vremenskih uslova, jagode iz domaće proizvodnje malo su kasnile, dok ih iz uvoza ima već par meseci unazad. Kakva je ponuda na pijaci kod Bujkovskog mosta i koje su cene ove sezone? Jagode su iz Gornje Vrtogoš, cena je 350 dinara. Jagode su lepe, sorta je lepa, samo što vremenski uslovi malo nisu za jagodu trenutno. Na samoj pijaci, iako je radni dan, bilo je prodavaca i to iz našeg kraja. Zbog kišne sezone nisu toliko slatke kao prošle godine, ali ipak ljudi kupuju. Cena zavisi od pijac. Ako je manje da ima roba, a više kupci, cena raste. Ako je obrtno, cena je manja. Od 300 do 400. Prodavci kažu da prodaja ide dobro. Pa nije mnogo, nije. U odnosu na druge stvari nije mnogo. Ovo vidi se, nema što, ovo je prva klasa jagoda. Je sad, zbog vremena zavisi od slatkoće i to. A inače, vrtogoško, dakle, dovoće što prodava, poznato je po prezvani jagode. Jagode su odličan izvor vitamina C. Takođe, sadrže i mangan, vitamin B9 i kalijum. U manjim količinama sadrže gvožđe, bakar, magnezijum, fosfor, kao i vitamine K, E i B6. Uz šlag odlična su poslastica. Sve ovo govori da su jagode uvek poželjne na našoj prolećnoj trpezi.